tim, bit ćeš i ti jedna od nas. Wings, neka ruke spoje se, moć i snaga zajedno, tako mnogo jače smo. Wings, jedan osmeh može sve, zato smej se, menjaj svet, tako jače smo za let. Leti s nama, hoćeš u tim, bit ćeš i ti jedna od nas. Dobra energija magiju stvara, tako počinje zvezdani sjaj. Neka sjaj kada letim kroz vreme i snove, ja tada dobro znam da život ima boje. Koje dobro stoje. Wings, neka ruke spoje se, moć i snaga zajedno, tako mnogo jače smo. Wings, novi klinci u kraju tvom, nađi moć u društvu tom, leti s njima slobodno. Gledaj sada, Wings, ta magija Wings, maštajiti ako znaš, za nama je tako lako, ti samo reci Wings. Zbog suza koje je pustila za Brandonom, Stella je uspela da skine čini koje su je pretvorile u čudovište. Layla je spremna da brani svoju planetu Andros od Valtora, a Wings će joj pomoći u tome. More straha. Upravo sam dobila najnovije vesti. Pričala sam sa svojim roditeljima i oni su me obavestili šta se dešava na Androsu. Uspeli su da se sklone u palati, ali sada čak i to nije sigurno. Avioni za nadgledanje posmatraju Valtorovo sklonište, ali ne mogu ništa uraditi da ga zaustave. Svakog dana Valtor je sve moćniji, a njegove sluge sirene su preuzele okean. Moramo otići na Andros dok ne bude kasno. Neću dozvoliti da tvoj svet doživi istu sudbinu kao Domino. Ti si naša drugarica i možeš računati na našu pomoć. Ali šta ćemo sa časovima? Ne možemo samo otići. A znate da nam Faragonda nikada neće dati dozvolu da odemo iz Alfije. Očigledno je da nemate iskustva u ovim stvarima. Aha. Izvinite me, sestro. Bojim se da sam se strašno prehladila. Izvinite, ali neću moći da prisustvujem časovima. Ne znam kako ovo uspeva na tvojoj planeti, Stella, ali to sigurno ne bi uspelo na Zemlji. Prepustite to meni. Ostaću ovde i pokrivaću vas. Hej, da li to znači da ti ne ideš sa nama? Verujte mi, stvarno želim, ali ne mogu. Previše sam zabrinuta za ono što se dešava na Solari i možda ću morati da odem tamo. Ono što se desilo sa mojim ocem bilo je... užasno je kako je naredio straži da me uhapse. Ne mogu da verujem da me nije prepoznao. Radiju se, ovo čudovište nije tvoja ćerka. Straža! Sigurno je pod uticajem nekih čini. U stvari znam da jeste. Nikad se nije tako ponašao prema meni i nikad ne bi dozvolio Kassandri da upravlja kraljevstvom. Ta krvopija još nije kraljica, ali se već ponaša kao da jeste. Priča se da su Kassandra i njena ćerka Šimera preuzele vlast i da one sada odlučuju o svemu. A kralj Radius, pa on sluša njihova naređenja. Ne brini, Stella, potpuno razumem kako se osjećaš. A vama hvala na svemu, tako ste dobre drugarice.
da ću paziti. I da, nedostajaće mi škola. I ti. U redu, jesmo li gotove sa opraštanjima? Skoro da smo završile. Ha, idemo li ili... Dođite, Winx. Timi i ja smo dizajnirali ovaj program koji pravi male dimenzione prolaze. Trebalo bi da uspe. Trebalo bi? Ja ću ići prva, u redu, a vi me pratite. Evo hrabre devojke, sledeća. Vidimo se kasnije. Ćao, Stella. Ćao, Bloom. A sada je vrijeme da započnem svoj plan. Stella, budi pažljiva. Moraš biti baš ubedljiva. Misija Winx kluba zavisi od tebe. Kako? U redu. Bitno je da se utopliš i da se dosta odmaraš. Ovo je 5. slučaj gripa ovog jutra. Bolje da obavestim Grizeldu. Ovo bi mogao biti početak epidemije u školi. To ili je danas na rasporedu težak ispit? Pa izgleda da nisam tako loša glumica. Nadajmo se da neće saznati istinu. Lejla, Dobrodošla. Vidite, rekla sam vam da će uspeti. draga moja. Princezo moja draga. Nisam mogla da dočekam da vas vidim i tako sam se brinula. Moje prijateljice su odlučile da dođu sa mnom i da pomognu Androsu. Vaša visočanstva! Hvala vam, ali niste trebale da dolazite. Ovde više nije bezbedno. Valtor je zloban neprijatelj. Uskoro će celu magičnu dimenziju dovesti u opasnost. Ali mi možemo da ga zaustavimo. Divim se tvom optimizmu i nadam se da si u pravu, Lejla. Avioni danima nadgledaju Omega portal. Valtorovo skrovište je tamo. Njegova energija je mračna i moćna i ima opasne saveznike. On je svirep. Morate biti pažljive. Bićemo pažljive, vaše visočanstvo. Sve ide po planu. Uskoro će cela magična dimenzija biti pod mojom vladavinom. A mi ćemo pobediti Winx zauvek. Sećam se da je ovo mesto bilo prelepo. Ne mogu da verujem šta se desilo mom okeanu. Voda je prljava. Izgleda kao da nema života u moru. To je jedna od sirena koje je Valtor pretvorio nakon što je pobegao iz Omega dimenzije. Njegove čini su ih pretvorile u zla stvorenja koje se bore za njega. Gledajte, evo ga i dokaz. Sve nose njegov znak. Možda je moćan, ali nije nepobediv. Moramo da saznamo koliku moć ima i da mu nađemo slabe tačke. Ali kako? Da vidimo da li možemo da razbijemo čini bačene na sirene. To će nam reći koliko je jaka njegova magija. I ako uspemo, smanjit ćemo njegovu vojsku sirena. Čak i bez njih će biti teško vratiti ga nazad u Omega dimenziju. Hajdemo, devojke, uradimo to. Vreme je da spasimo Andros. Mi smo ti prijatelji. Hoćemo da ti pomognemo.
debile uvek pokušavaju da pomognu drugima. Što je još gore, stvarno veruju u to što rade. Hajde, Binks! Sve zajedno! Pogledajte, uspelo je! Transformiše se, džini se razbijaju! O ne! Tehna! Tehna, jesi li dobro? Da, dobro sam. Voli grupu igru, a? Možda će malo muzike uspeti, ali treba naći dobru jačinu. Ovo je moja omiljena melodija, ali mislim da joj se nije svidela. Koja šteta? Možda imate različit ukus. Dobro jutro, profesorko Grizelda. Dobro jutro. Pusti me da uđem, Stella. Hitno je. Šta se dešava? Jesi li čuo nešto o Solariji? Neke novosti? Nemam vesti, bar ne o Solariji. Ko je? 5 studenata sa gripom je zabrinjavajuće. Volela bih da vidim kako ste. Jesi li sama? Ne, naravno. Recite čao, Grizeldi. Devojke, izgledate dobro. Osjećamo se mnogo bolje, hvala. Šolja toplog čaja je baš ono što je doktor naredio. Dobro, onda odmorite se. Vidimo se za par dana na časovima. U redu, Grizelda. Oporavit ćemo se do tada. Da li je poverovala? Da, mislim da jeste. Mada se Flora ponašala malo čudno. Rekla bih pomalo kao zec. Nazad, brzo! Ovo je sve zbog mene. Nije trebalo da pustim da dođete. Izlažem vas opasnosti. Valtor je moćan neprijatelj, ali znam da možemo da pobedimo. Ako ubrzo ne razbijemo njegove čini, postaće nepovratne. Začarane sirene drže otvorenim portal za Omega dimenziju. Tako da sva bića koja su tamo zarobljena mogu izaći i napasti Andros. Ne mogu samo da stojim dok Valtor napada moj narod. I nećemo stajati po strani. Iskoristit ćemo svu moć da pomognemo. One su ovdje da spasu Andros. Misle da su opasne i hrabre. Valtor je u pravu. Tako su naivne. Misle da mogu da se mešaju u Valtorove poslove. Ne znam da li da ih nazovem arogantnim ili glupim. Uskoro će vidjeti da su im čini beskorisne. Mislim da je vreme da dočekamo prijatelje. Svakako idite i ne zaboravite da se zabavite dok ste tamo. Magija koja je pogodila sirene je jaka, ali nije neponištiva. Setite se, na Alfiji smo učili da sve čini imaju kontračini. Ali također smo učile da moramo upoznati bolest da bismo našle lek. I zato se moramo suočiti sa Valtorom. Hajde onda da se predstavimo. Nažalost niste pozvane. Mislim, ja vas nisam pozvala. Sestre, da li ste ih vi pozvale? Icy, Darcy, Stormy, vi ne bi trebalo da budete ovde. Da, ali Omega dimenzija je tako dosadna van sezone. Pa smo odlučile da posjetimo stare prijatelje. I da ih uništimo jednom za svagda. Slobodne su! Kako su to izvele? To nije bitno. Veći problem je kako su se združile s Valtorom. Možeš mnogo saznati o osobi na osnovu toga s kim se druži. Možda ste zbog toga ostale iste štreberke.
Ajde, Bloom, uhvati je! Ali pazi da ne spasiš haljinicu. Ako se još malo skupi, bit će problema. Nadam se da nije teško leteti sa teškim krilima. O ne, jadna Bloom! Ne mešaj se, Lejla! Dosta je bilo! Imam je! Šta se dešava? Ta devojka Bloom veoma je moćna. Ona nije kao ostale. Vidim to, osjećam kao da je poznajem. Ali ko je ona u stvari? Mislila sam da znate kako se završi kad Trix sretnu Winx. Hej, šta mislite da izvedemo neki trik za Trix? Naravno, to će ih zadržati. A ja i moja magija ćemo uraditi ostalo. U redu, Icy je za sada izbačena iz igre. Da, ali mislim da će brzo da se oporavi. U redu, pomozi nam sa planom. Mjuza, jesi li spremna? U redu, pobrinuću se za Stormy. Dođite, štreberke, hoću nešto da vam pokažem. Možda i jesmo štreberke, ali vi ste ljubomorne i nikada ne učite iz svojih grešaka. Dobar timski rad. Ne guraj se! Prestani da me vučeš. Proklete Winx, ponizile su nas pred Valtorom. Sažalit će. Hajdemo, devojke, da upoznamo tog Valtora. Ti! Ređe na bas, Winx! Zdravo, Bloom. Ne plaši se. Već smo se sreli na Solariji. Ja sam Valtor. Evo ti na, Icy. Pogodila si Bloom u leđa. Ti si kukavica, Icy. A vi? 4 na 1? Teško da je to fair borba. Zar jedna veštica da nam drži pridike? Vrati se odakle si došla. Da, i možda ćeš sljedeći put razmisliti pre nego što pobegneš. Ne bi trebalo da se plašiš, Bloom. Siguran sam da si čula puno loših stvari o meni. Ali znaš, ljudi preteruju. Pobegao si iz Omega dimenzije. Napao si Andros i pretvorio sirene u čudovišta. Zašto si to uradio? Šta hoćeš? Moja priča je stara. Jednom sam bio moćan i poštovan, ali su se stvari promenile. Sada kada sam slobodan, ponovo hoću ono što je moje. Želim da budem vrhovni čarobnjak magične dimenzije i upozoravam vas da mi ne stajete na put. Zaboravi, ti si kriminalac. Ne, samo želim ono što je moje. Ne želim patnju i uništenje. Ne više nego što je potrebno. Winx, čini premeštanja. Podelimo se sada i pronađimo Bloom. Dole, pogledajte! Valtor! Ostavi je na miru! Beži od nje! Winx, Trix su toliko pričale o vama.
Ali kako stvari stoje, ne verujem da ćemo ikada biti prijatelji. Ne želimo da se borimo protiv tebe. Predaj se, Valtore. Rečemo vas slonu. Žao mi je, Bloom. Voleo bih da smo izbegli ovo, ali sada osjećam da smo rođeni da budemo neprijatelji. Borit ćemo se, ali u pravo vreme. Sada si previše umorna da bi se borila. A ja ne volim lake pobede. Bori se sa mnom! Ja sam Lejla, princeza Androsa. Princezo Androsa, sada deli istu sudbinu kao ovaj beskorisni svet. A kada te prijatelji budu pogledali u oči, zapamtit će da si visoku cenu platila kada si se suprotstavila najjačem. U ime Valtora, neka te večna tama obavije. Lejla! Lejla! Ne vidim! Ovde smo, Lejla. Odmah pored tebe. Oslepela sam. Ne brini, Lejla. Nećemo te ostaviti. Winx su sada samo uspomena i ovaj svet bi to trebalo da bude. Prijatelji, dosadio mi je Andros. Vreme je da krenemo. Sada smo slobodni. Imamo toliko toga da uradimo. Na planeti Andros Winx su tražile koralne čini da bi vratile Lejli vid. I borile su se sa užasnim stvorenjem. Ali nova zapanjujuća transformacija čeka jednu od njih. Enchantix.